Boži blagoslov još jednom svima. Idemo polako na kolena, na molitvu i krećemo sa live-om. Gospod Isuse Hriste, Sine Boži, molimo Te da nam podariš Tvoga Duha Svetoga, da možemo da razumemo sve ovo što se iznosi ovdje i da to bude na naš blagoslov. Po Tvojoj volji neka bude uslišena ova molitva i na slavu i čast samo Tvom svetom imenu. Amen. Ovaj live nosi naslov kako, sestre Bebo? Pa nisam čitala, samo sam se uključila. Dobro. To je ono što je Isus rekao Tomi i svima nama danas. Kaže ovako: ne budi neveran nego veran. Amin. Ne budi neveran nego veran. Zašto Hristos ima potrebu to da nam kaže? Zašto Hristos ne kaže: hvalim tvoju dobru veru? Pa zato što i nije dobra vera. Nije da je dobra dobra. Ne bi on rekao da budemo verni. Mm-hmm. Dakle, postoji nešto što se zove ljudska vera, koja se zasniva na ljudskom samopouzdanju. Takva vera ne vredi ništa. Da. Nama je potrebna mnogo veća i jača vera, vera koja za početak i kraj ima šta? Potpuno poverenje u Hrista, a ne u sebe. Amin. To je tako. Hajmo da otvorimo, i možemo da kažemo amin za ovo, je tako? Hajmo da otvorimo Evanđelje po Jovanu i da čitamo taj slučaj koji se desio i razgovor koji se desio između Hrista i jednog apostola. Ajmo da čitamo ovako. Od 24. stiha 20. glavu Evanđelja po Jovanu. Da li si možda našla, sestre Bebo, to? Evo sad upravo tražim. Znači, Jovan, koja glava si rekao? 20. Da. 20. Koji stih? Stih 24. 24. A Toma, koji se zove Blizanac, jedan od 12-torice, ne beše onda s njima kad dođe Isus. A drugim učenici govorahu: vide smo Gospoda. A on im reče: dok ne vidim na rukama njegovim rane od klina i ne metnem prst svoj u ranu od klina i ne metnem ruku svoju u rebro njegovo, neću verovati. A posle 8 dana opet bijahu učenici njegovi unutra i Toma s njima. Dođe Isus kad bijahu vrata zatvorena i stade među njima i reče: mir vam. Potom reče Tomi: pruži prst svoj amo i vidi ruke moje i pruži ruku svoju i metni u rebra moja i ne budi neveran nego veran. I odgovori Toma i reče mu: Gospode moj i Bog moj. Dakle, ovdje Toma izražava veru svih pravih hrišćana u Isusa Hrista kao Gospoda i Boga. Dakle, ovdje Toma izražava veru u Isusa kao vrhovnog gospodara svega vidljivog i nevidljivog i kao onog koji je sve stvorio i koji ima izvor sam u sebi. Dakle, ovdje je Toma rekao da je Hristos samo postojeći Bog. Samo postojeći Bog. Ali je morao prvo da proveri, da bude siguran da vidi, a ne da veruje na osnovu priča apostola. Tako je. Zašto je Toma tražio ovakav jedan dokaz? Pa sumnjao. A zašto je sumnjao? Bio je neveran. Zašto je bio neveran? Pa nije se čvrsto uhvatio za Hrista. Nije se predao Hristu. Da li je bio Toma nanovo rođen? Bio je nanovo rođen, ali mislim nije od tada se predao. Šta znači to predanje Bogu posle nanovog rođenja?
Šta znači to? To znači stalno održavanje te zajednice. Tako je. Tako je, tako je. Dakle, nije dovoljno samo nanovo rođenje, već i nastavak života u posvećenju. Šta znači to nanovo rođenje? Ajde da obnovimo ponovo malo to. Nanovo rođenje, to je ono što je sam Jovan Krstitelj rekao, ja vas krstavam vodama, a ide onaj koju ja ne mogu, nisam dostojan ni perkljena obući da vežem, koji će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. I znači nanovo rođenje je krštenje Duhom. A šta to znači da bi shvatio jedan običan čovjek? To znači potpuna promjena srca koja se dešava jedino, znači mi sami to ne možemo učiniti, ali slobodnom voljom možemo da izaberemo da Isus to učini, ali posle osvjedočenja Svetog Duha o našem grešnom stanju i osvjedočenja o Isusu Hristu koji je kao Sin Božji, kao onaj koji je Bog u telu, došao na zemlju i koji je razapet, dozvolio i da bude razapet i da kazna koja pripadala grešniku padne na njega. I kada sve to vidimo, sva ta ljubav u stvari daje pokajanje i predanjem Bogu se u stvari čovjek nanovo rađa. I traženjem promjene srca i potpuno pokoravanje sebe Bogu. Dobro. Dakle, kada čovjek Duhom Svetim vidi kroz jedan greh da u stvari živi greh, a ne samo da čini greh, nego da živi greh i da je ceo zao, tada svaki čovjek ne treba, svaki takav čovjek koji vidi, a svi mi vidimo Duhom Svetim kakvi smo, Duh Sveti to svakome pokazuje, svaki čovjek koji želi da to ne samo vidi, nego želi potpunu promjenu svoga stanja. Svaki takav čovjek treba da ne pada u jad i u depresiju, nego odmah da se, obrati Bogu u molitvi za potpunu promjenu svog srca. Dakle, ako si već osvedočen Duhom Svetim da si potpuno zao, a ne znaš kako da se promeniš, ili misliš da te Bog odbacio zato što te osvedočio da si potpuno zao, nemoj da slušaš đavola. Odmah se okreni Bogu i zatraži potpunu promjenu svoga srca. Bog će ući u tebe, odnosno Bog će te povesti do krsta na Golgoti, jer bez krsta na Golgoti Hristovog nema spasenja. Dakle, posle molitve za potpunom predajom Bogu, odnosno za potpunom promjenom, Sveti Duh te vodi do krsta na Golgoti. Da vidiš sve praštajuću ljubav i da vidiš da ti Hristos prašta sve grehe, jer se za sve grehe i kaješ. Tu ćeš čuti Božju molitvu koja kaže jasno, oprosti im oče jer ne znaju, nisu znali šta rade. Dok gledaš tu sve praštajuću Hristovu ljubav, Hristos ti još jednom Duhom Svetim pokazuje celokupan tvoj zao život. Ti se smerno poklanjaš pred tim otkrivenjem i tražiš da Isus uđe u tebi da te potpuno promeni. Kako? Vrlo jednostavno. Gospode, uđi u mene i potpuno me promeni. Ili uzmi me, Gospode, da budem potpuno tvoj. Tada Isus ulazi u tebe i tada Hristos menja celokupan tvoj karakter. I to se zove spasenje. Znači, ne možeš biti spašen ako samo veruješ Hristos je umro na krstu Golgote, ja to prihvatam i to je to. Ne, to je sotonska nauka. Hristos mora da te osvedoči u tvoju duboku potrebu za spasenje. Taj sudar sa sobom nije baš tako lak. Primanje istine od Duha Svetog, kakav si ti i kakav je Bog, je veoma težak udarac za našu staru prirodu. Nije to baš tako lako. Ali, ako želiš da budeš spašen, ti ćeš prihvatiti ovaj niz koji se ovdje iznosi i prihvatit ćeš svedočanstvo Svetog Duha u tvojoj duši i bez oklevanja zatražiti od Boga da te potpuno promeni. To je evanđelje. Sve drugo je laž u bilo kom uvijenom obliku. Oslonite se na Božju silu. Oslonite se na Božju silu.
Neka njegova milost bude vaša snaga. Proučavanjem Svetoga pisma i usilnom molitvom za dar pokajanja nastojite da steknete pravo razumevanje vaše dužnosti i zatim je verno šta? Izvršite, ali u Hristovi sili. Amin. Amin. Ovdje nismo još pročitali ovu rečenicu posle kada je Isus se obratio Tomi. Da. Kaže, Isus mu reče, pošto me vide, verovao si, ali blago onima koji ne videše i verovaše. To smo u stvari mi, koji nemamo priliku da lično vidimo Isusa Hrista, ali Svetim Duhom možemo da budemo osvjedočeni tako da mi duhovnim očima možemo da vidimo i da verujemo. Tako je, tako je. Nema opravdanje za sumnju i neverstvo. Bog se dovoljno pobrinuo da svi ljudi mogu da veruju ako žele da se odluče na osnovu dokaza. Dakle, nema nijedan čovjek koji može da kaže, znaš šta, meni nešto nije jasno, kako to da se ja promenim, pa nisam ja baš zao, pa što mi kažeš da sam ja zao, pa što ti tako srozavaš moje ljudsko dostojanstvo i tako dalje, i tako dalje. To su sotonske stvari. Hristos kada dođe, kao što smo već objasnili, silom svoga Duha Svetog i pokaže ti da si potpuno zao, nema tu više filozofije. Ili ćeš upotrebiti svoju slobodnu volju na ispravan način i zatražiti da te Bog potpuno promeni, ili ćeš odbiti svedočanstvo svoje duši i nastaviti da živiš životom kakav si do sad živao. To je vrlo jasno i vrlo jednostavno i svako onaj koji kaže da mu nije jasno, taj čovjek u stvari želi da ostane u grehu. Taj čovjek želi da se valja u grehu. Taj čovjek želi da, šta? Čekira greh. A ja to nisam želeo u svom životu. I to vama savjetujem da isto ne želite greh u vašem životu. Ne jedan, nego ni jedan. Slučaj nekih ljudi je neobjašnjiv. Čak i njima samima nije jasan. Mnogi su kao lađa ili brod bez sidra, koju vetar tera kroz maglu neizvesnosti. Sotona brzo preuzima vlast nad krmom i vodi njihovu lađu kuda mu se sviđa. Oni su tada počinjeni njegovoj volji. Da nisu slušali Sotonu, ne bi bili zavedeni njegovim obmanama. Da su se držali Gospoda, ne bi bili zbunjeni i smeteni. Amin. Dakle, zbunjenost i smetenost dolazi s koje strane? Od strane Sotone i od naše stare prirode. Tako je. A kristalna jasna istina kakav je Bog i kakvi smo mi koji daje Duh Sveti je vrlo jasna. I tu nema, kao što smo rekli pre 3 minuta, nema tu da čovjek kaže ja sam zbunjen, ne znam. Ne, ti hoćeš da kalkulišeš, hoćeš da činiš kompromis sa grehom i zato si zbunjen. Znam jednu osobu koja jako često kaže pa ne znam, ja sam zbunjen ili zbunjena. Pa zbunjen si ili zbunjena zato što ne želiš otkrivenje Božje koje ti je Bog jasno dao o tvom životu. Nema goreg stanja nego kada čovjek šta? Odbija Božju milost i kaže zbunjen sam, ne znam ja šta ću i kako ću. A Bog mu da i sliku kakav je rješenje. Amin. Sestre Bebo, po Svetome pismu, da li Bog sluša sve ovo što se sad ovdje radi na live? Nego šta? I šta radi Bog i anđeli? Pa Bog se moli da naša srca ne ostanu i neverna i tvrda i da naša oholost ne zauzme mesto poniznosti. Dakle, Bog zna svaku našu misao i svaku našu riječ i neizgovorenu. Je tako? Da, on zna šta srce teži. Pred Bogom se ne može ništa sakriti. Bog i njegovi anđeli
sa velikim interesovanjem posmatraju razvijanje karaktera i procenjuju moralnu vrednost svakog čovjeka. Oni koji se odupiru Sotoninim lukavstvima izaći će iz probe kao zlato okušano u vatri. Ali oni koji se daju nositi talasom iskušenja misle kao Eva nekad da su postali neobično mudri, da su se oslobodili svog neznanja i naivnosti. Ali kao i ona, oni će se žalosno prevariti. Oni su lovili senku, zamenjujući nebesku mudrost za slabo ljudsko rasuđivanje. Malo znanja ih je učinilo oholim, ali dublje poznavanje sebe samih i Boga opet bi ih, odnosno učinilo bi ih zdravim i razumnim ljudima, te bi ih dovelo da se opredele za stranu istine, anđela i Boga. Amin. Amin. Šta kažete vi ljudi za sve ovo? Da li se slažete s ovim ili se ne slažete? Da vidimo šta je tu. Pozdrav svima, Pantić. Pozdrav za svakog ko je došao, pa i za Pantića. Ogi kaže da mu se sviđa. Dobro, hvala Bogu onda. Mir svima, Tihomir. Amin. Dobro. Da li će Bog ostaviti svoju vernu decu? Ma ne, on nikog ne ostavlja, samo ljudi mogu da ostave Boga. Imaju slobodnu volju, ali onaj koji se okrene ka Bogu i koji teži ka Bogu, držat će se Boga. Tako je. Varovat ćemo. Ovdje u 31. stihu kaže: a ovo se sve napisa da verujete da Isus jeste Hristo, Sin Božji, i da verujući imate život u ime njegovo. Zato Isus kaže: budite verni, nemojte neverni, tako? Tako je. Jer vera koja je Hristova u nama, to znači Isus u nama, treba da bude do kraja da bi zaista mogli da budemo po karakteru kao Hristos. Oni koji žele da sumnjaju, moći će uvek da nađu mnogo prilika za to. Ali oni koji žele da veruju, naći će mnogo dokaza na kojima mogu temeljiti svoju veru. Da. Na kome mogu da grade. Tako je. Kada vidiš da grešiš i kada vidiš da ti Duh Sveti pokazuje da grešiš i tebi nije milo da grešiš i ne želiš da grešiš, a nemaš snage da prestaneš da grešiš, nemoj da padaš u očajanje. Zatraži od Boga u ime Hristovo dar pokajanja. Dar pokajanja je u stvari sila za potpunu promjenu. Pošto ti u tom trenutku misliš da grešiš samo u nekim stvarima, a ne u svim, Duh Sveti će ti, dok se moliš za dar pokajanja i dok proučavaš Sveto pismo svakog dana pomalo, Evanđelja, i dok se moliš da te vodi Sveti Duh, dok proučavaš Sveto pismo da bi upoznao Hrista, Duh Sveti će ti ubrzo kroz jedan greh pokazati da si ceo greh i da ti je potrebna potpuna promjena celokupnog srca. Zavapi tada za potpunom promjenom srca i kao što smo objasnili pre 15 minuta, Bog će te spasiti. Amin, aliluja. Hajmo, sestre Bebo, da vidimo šta piše u Jevrejima 4.16. Samo da nađemo Jevrejima. Jevrejima, poslanica 4.16. Svetog apostola Pavla u Hristu. Jevrejima 4.16. Da. Šta piše tu? Pristupima dakle
slobodno prestolu blagodeti da primimo milost i nađemo blagode za vreme kada nam je treba pomoć. Ajde još jednom, polako. Pristupimo dakle slobodno prestolu blagodeti da primimo milost i nađemo blagodet za vreme kad nam zatreba pomoć. Ovo je moj omiljeni stih zato što Isus je to obećao, slobodno pristupite prestolu i tražite da se Bog smiluje na vas, da vam da blagodet i u vreme kada zatreba pomoć. Znači mi sad već možemo da tražimo za sve situacije i iskušenja koja dolaze na nas, da nam Bog da pomoć. Tako je. Bog neće ostaviti svoju napaćenu, iskušenu decu da postanu meta sotoninih iskušenja. Naša je prednost što možemo imati poverenja u Isusa. Amin. To je naša prednost. Ne poverenje u sebe, nego u Isusa. Ko ima i malo poverenja u sebe, on ni malo nema poverenja u Isusa. To je tako. Zna se u sebe, nažalost. Nebo je prepuno bogatih blagoslova i naša je prednost što možemo imati Hristovu radost u sebi. Jer samo tako naša radost može biti potpuna. Amin. Mi tu radost nemamo sami po sebi. Mi je nemamo zato što ne tražimo ili zato što se ne molimo s poverenjem, verujući da ćemo biti blagosloveni posrednim uticajem Svetog Duha. Zahvaljujući Hristovom posredovanju, na istinskog molioca izlivaju se dragocjena, obećanja iz Božje reči. Odnosno, na istinskog se molioca izlivaju dragocjeni uticaj Svetog Duha, da bi mogao dalje da širi znanje o spasonosnoj istini. Amin. Zašto mnogi ljudi ne veruju u ono jasno? Tako govori Gospod. Zašto? Zato što ne žele da priznaju da su potpuno zli. Ne žele istinu o sebi. Polovičnu veru Gospod ne priznaje niti prihvata. Ili jesi potpuno zao i tražiš potpunu promjenu svog karaktera, ili ne priznaješ da si potpuno zao i odbijaš pomoć Gospodnju za potpunu promjenu svog karaktera. To je to. Sredine nema, niti je ikada bilo. Amin. Amin. Pa mnogi hoće da sami upravljaju sobom i da sebi daju slavu za uspeh. Tako je. Zato ne žele da priznaju da nemaju u njima dobro i da nemaju nikakve zasluge za ono što Bog radi u nama da izradi karakter. Tako je. Zlatan Ristić kaže: dobar dan, kako ste? Dobar dan, Boži blagoslov. U Hristu smo dobro. Kad smo? Duh može biti srčan, a telo može biti slabo. Ali Isus zna sve o tom. U svojoj slabosti ne treba da budete zabrinuti. Jer zabrinutost znači sumnju i nepoverenje. Jednostavno treba da verujete da je Hristos spreman da spase sve one koji dolaze Bogu kroz njega, shvatajući da On zauvek živi da bi posredovao za nas. Amin. Amin. Divno. Amin, da. Šta sve obuhvata Hristovo posredovanje, sestre Bebe? Pa pre svega obuhvata praštanje greha. Znači, mi njemu dolazimo upravo takvi kakvi smo. Mi ne treba da se promenimo pa da onda kažemo Bogu: evo, mi smo se promenili, dobri smo, dolazimo kod tebe da ti popraviš. Da, još malo da popraviš stvar. Ono što je ostalo, da ne gleda njegov kao potpuno zli, da dođemo pred presto milosti
i da nađemo, evo, kao što kaže, da nađemo blagodet i milost za vreme kad nam potreba pomoći. A nama je potrebna uvek dok smo grešnici da nas on čisti. Jer to je najbitnije, da naš karakter bude čist, bez toga ne možemo naslediti večni život i carstvo Božje. Tako je. Hristos kada uđe u nas, on nam daje čist temelj, međutim treba i cijela građevina da se napravi. Nije dovoljno samo temelj. Amin. Amin. Dakle, šta sve obuhvata Hristovo posjedovanje? Sestra Beba je navela neke stvari sa kojim se ja potpuno slažem. Ali ajde da utvrdimo gradivo. Dakle, Hristovo posredovanje obuhvata šta? Ono je zlatni lanac koji povezuje ograničenog čoveka s prestolom bezgraničnog Boga. Čovek radi čijeg je spasenja Hristos umro na krstu Golgote iznosi svoju molitvu pred Božji prestol. I Isus, koji ga je otkupio svojom krvlju, preuzima njegovu molitvu. Naš veliki prvosveštenik stavlja svoju pravednost na stranu iskrenog i istinitog molioca. I Hristova se molitva stapa sa onom koji je uputio čovek. Amin. Amin. Da. Da li je Hristos u Svetome pismu, ljudi moji, naložio svakome pravom hrišćaninu da se neprestano moli? Ili da se moli u svakom prestupnom danu? Pa kaže na jednom mjestu, molite se bez prestanka. Zašto treba da se molimo Bogu, a već smo se potpuno predali kao zli Bogu i doživjeli tu tešku borbu? Zašto moramo i dalje da se predajemo Bogu? Svaki dan. I ne samo svaki dan, nego da nas Duh Sveti menja da se u svakom trenutku svakog dana molimo. Odnosno predajemo njemu za svaku pobudu, misao radi, tako dalje. Zašto? Naša grešna priroda je sklona da čini ono kako ona hoće, a i đavo je taj koji ne želi da mi imamo stalnu zajednicu sa Hristom, pa nam onda nameće, znajući šta mi volimo i želimo, onda nam to podmeće da se okrećemo pogled od Hrista ka svim tim stvarima koje su nevažne. Tako je. A što se ti, Bebo, svađaš sa mnom kad se svađaš? Zašto? Pa zato što nisam dozvolila Bogu da upravlja sa mnom u tom trenutku. Je li to isto i za mene kada opsujem kad sam van Hrista? Tako je. Zato je potrebno stalni priključak u Hrista. A ako recimo izvučete bilo šta iz zida, iz produžnog kabla, to ne može da radi. Ali ako vratite priključak u kabel, onda ono radi. Tako i hrišćenje. Ako nisi u Hristu stalno, ti ćeš onda nešto da uradiš što ne valja. Kad se pokaješ i vratiš u Hrista, Hristos će u tebi da nastavi da živi i da budeš miran i dobar, kao jagnje, jel tako? Da. Tako je. Dobro, da Bog na nekom mjestu kaže gnevite se, ne grešite. Što to znači? Znači, nekad naša ljutnja može da bude iz opravdanih razloga, ali ne treba da pređe u gnjev, ogorčenost, srdnju i da onda ispoljimo onaj neprijateljski duh. Možeš ti da se pravedno gneviš ako je Hristos u tebi, ali tada ćeš imati ljubav i mir u srcu. Da. Hristos je naložio u Svetome pismu da se njegov narod moli bez prestanka. To ne znači da stalno moramo biti na svojim kolenima, već da molitva treba da bude kao disanje duše. Naše tihe molitve, gde god se nalazili, treba da se uzdižu Bogu. A Isus, naš zastupnik, naš jedini zastupnik, moli se za nas i zajedno s tamjanom svoje pravednosti iznosi naše molitve pred Ocem. Amin. Amin. Divno. Da, mi možemo
pravilo gdje god da se nalazimo, ako je oko nas neka atmosfera onih koji su potpuno nasrani neprijatelja i gdje su svađa, gnev, ljutnja, bes, mi možemo da se uhvatimo za Hrista i da okrenemo svoje srce prema njemu i da imamo mir, iako je oko nas bura. Tako je. Čim nisi povezan sa Hristom, ti si povezan sa đavolom. Da. I onda se đavo kroz tebe promoviš. Ali kad se povežeš sa Hristom, onda je sve okej. Da, mi ne moramo da biramo da budemo sa đavolom, dovoljno da ne prihvatimo da budemo sa Hristom, ja? Ili da se ne okrenemo ka Hristu u tom trenutku, ja? Gospod Isus voli svoj narod. I kad se oni pouzdaju u njega, a ne u sebe, potpuno se oslanjajući na njegovo obećanja, on ih snaži. On će živjeti u njima, dajući im nadahnuće svog posvećujućeg Svetoga Duha, ulivajući u dušu životvornu silu samoga sebe. Amin. Amin. Da li je moguće da čovjek u toku svoga života Duhom Svetim bude doveden u takav stadijum duhovnosti da svaka ljudska misao u stvari bude Hristova misao u čovjeku? Može, to je to moralno savršenstvo koje sam Bog kaže budite savršeni, molite se za neprijatelje ili znači da budemo kao, ali ne bi Bog to rekao da ne daje tu silu da mi to možemo, ako hoćemo. Tako je. Tako je, slažem se potpuno sa tim. Šta drugi? Svaka zapovest koju je Bog rekao, on daje silu, mi sami ne možemo. Tako je. Kada je naša volja nestala u Božjoj volji i njegove darove upotrebljavamo na blagoslov drugima, uvidit ćemo, šta ćemo uvidjeti? Uvidjet ćemo da nam je životni teret lak. Dakle, šta to nas opterećuje? Sebičnost, nepredanje naše volje Bogu i želja da zgrnemo sve što možemo za sebe. I naravno, u svakom slučaju da sebi damo svaku hvalu. Za sve. A to, hvala Bogu, to je samo usputno i to je samo veštački. Međutim, biti pravi hrišćanin nije to baš tako laka stvar. Laka je za Boga. Ali za naš život nije lako, zato što naša priroda u nama je potpuno zla. I ona ne želi da se ogoli. Ona ne želi da se vidi kao potpuno zla. Ali čovjek to mora da prizna i da zatraži oslobođenje od takve zle prirode i da zatraži Boga da uđe u čovjeka, u njega, u nas, da bi ta stara priroda izgubila šta? Prevlast u nama. Amin. Amin, da. Nemir u bilo kom obliku donosi ljubav prema sebi. Pa da. Jer... ljubav prema sebi donosi mi nemir. Pa to je isto. Isto, da, nego naglasak na ovom prevodu. Kada smo rođeni odozgo, u nama će biti isti duh koji je bio u Hristu. Koji je to duh? Duh koji ga je doveo dotle da se ponizi da bismo mogli biti spaseni. A to vidimo na krstu Golgote. Hrista razapetog, koji nije kukao i plakao da siđe s krsta. Ne. On se i na krstu predavao Ocu da bi ostao u očevoj ljubavi i da bi mi bili spašeni. To je primjer i za svakog od nas. Ako želimo istinski da budemo Duhom Svetim pravi hrišćani. Dobro, on jeste u Getsemani imao iskušenje tražeći u jednom trenutku kad mu je bilo zaista teško
da ga mimoiđe čaša koju treba da pretrpi, a to je pre samog raspeća, ali je rekao, ali ne moja volja nego tvoja. Znači, on nije podlegao tom iskušenju, nego je ostao čvrst u odluci. Pa to je to. A kukanje i plakanje i nestavljanje svoje volje u očeve ruke šta? Ne vodi ničemu. Pa ne vodi ničemu. Dobro. Naučite se od mene, kaže Hristos. Naučite se od Hrista, kaže Hristos. Jer sam ja krotak i smeran u srcu. Ne u jeziku, ne u rečima, nego u centru bića. I naći ćete pokoj. Znači mora da dođe do potpune promene našeg srca. Mnogi ljudi pokušavaju na perifernom mestu da promene centar. Ne, centar se menja u centru. Ja ću sad da više ovo ne radim, ovo nije ugodno Bogu. Ne, Bogu nije ugodna tvoja priroda. A greh je samo posledica delovanja tvoje prirode zle i moje. Da. Počni tamo gde je, šta? Izvor greha. Traži od Boga da očisti izvor greha koji je u tebi. A ne kapice prljave vode iz tog prljavog izvora. Amin. Koliko znaš da si slabiji i bespomoćniji, jači ćeš biti, odnosno jači ćeš postati u Hristovoj sili. Amin. Amin. Jako je potrebno da upoznamo evanđelje. Šta je to evanđelje? To je upoznati Hrista koji nosi naše grehe i upoznati Hrista kao spasitelja koji prašta, odnosno oprašta naše grehe. Kada se od svih greha šta? Pokajem. Kada se za sve grehe pokajem. To je evanđelje. Da li je moguće da neko kaže da je prihvatio Hrista, a da za njega više Božji zakon ne važi? Da je Hristos ukinuo zakon? Pa ne, taman posla. Prvo, Isus uopšte nije ukinuo da je bilo moguće da ukidanjem zakona reši problem, ne bi uopšte dolazio da umre na krstu. On je upravo na taj način omogućio da svako može da drži zapovesti. Jeste. Kaže, plata za greh je smrt. A šta je greh? Greh je bezakonje. Šta je bezakonje? Živeti nasuprot zakonu Božjem. I zato je Hristos i rekao u psalmu 40. Psalmu 8. stihu kaže ovako: žrtve nećeš, nego si mi telo, šta? Pripremio. Zato idem, kao što je u početku knjige pisano za mene, kaže Hristos. Hoću učiniti volju tvoju, Bože moj, ali Duhom Svetim. I zakon je tvoj meni u srcu. Amin. Amin. Šta je dovelo Hrista s neba da dođe da pati i da umre ovdje za sve nas? Šta ga je dovelo? To je moje posljednje pitanje za ovaj live. Ljubav prema grešniku. I ljubav prema Bogu. Isus jeste Bog, ali mi znamo da Sveto pismo jasno kaže da mi imamo trojednoga Boga. Dakle, ljubav, pošto je Hristos bio 100% Bog i 100% čovek, dakle, ljubav Hristova prema Bogu i prema ljudima koji su pali u greh ga je dovela na ovu grešnu zemlju da šta? Živi, strada, umre, vaskrsne, vaznese se i moli se sada i posreduje pred Ocem kao Bogo čovek za svakoga od nas. Za naše spasenje. I da bude u telu, ljudskom telu i da uspostavi tu blisku zajednicu sa ljudima. Pa tako je.
Briga je slepa i ne može da razazna budućnost. Ali Isus od početka vidi kraj. U svakoj teškoći on ima pripremljen svoj put da nam donese olakšanje. Naš nebeski Otac ima na 1000 načina da se stara za nas, o kojima mi ništa ne znamo. Oni koji prihvate načelo da službu i proslavljanje Boga učine najvažnijim, shvatit će kako teškoće iščezavaju i kako im je pred nogama poravnata staza. Amin. Nadam se da je sve ovo što smo iznali ovde bio veliki blagoslov u prilog onoga da verujemo Spasitelju i da ga ne ranjavamo svojom sumnjom u njega. Amin. Amin. Sestra Bebo, da li ovdje ima nekih pitanja, malo da vidimo? Ako nema, idemo na 2 molitve. Uglavnom, amin, prelepi radovi. Mislim na ovaj rad koji ti radiš. Možda je mislio na slike gore. Dobro, u svakom slučaju, najlepša slika je Božja riječ koja je ovdje iznesena, koja prihvati i bit će spašen. Dobro, sestra Bebo, ideš na kolena svog srca i imaš priliku prva da proslavljaš Boga u molitvi. Dragi milostivi Oče, zaista hvala ti, pre svega hvala ti na Isusu Hristu i na ogromne ljubavi vašeg da na tim činom koje je Isus učinio dajući sebe i proliči svoju krv na krstu, omogućivši tako da možemo svi mi koji iskreno i istinskim srcem vapimo da budemo oslobođeni greha i oslobođeni naše grešne pale prirode, to možemo zahvaljujući tom vašem planu spasenja i zahvaljujući toj ogromnoj ljubavi. Molite za sve koji su bili u live-u, da Svetim Duhom deluješ na njih, da oni mogu zaista da prihvate činjenicu da su sami po prirodi grešni i da kao takvi mogu da dođu Isusu koji posjeduje za nas u svetinji za svetinjama i da traže blagoslov i milost za vreme kad je potrebna pomoć. Hvala ti na uslišenju ove molitve i molimo te da ona bude na slavu i čast svoga imena po tvoje volji u ime Hristovo. Amin. Amin. Gospode Isuse Hriste, molimo te da tvojim Svetim Duhom oseniš sve nas ljude koji smo bili ovdje u live-u i sve ljude na celom svetu bez razlike. I molimo te da sve nas i okružiš duhovnom atmosferom svetlosti i mira, da bi mogli donositi bez odlaganja već u ovom trenutku samo dobre odluke za ovaj život i za život večni. Amin. Amin. I još jednom, Božji blagoslov svim ljudima koji su bili u ovom live-u ovdje i po Božoj volji i po Božjem namerenju i proviđenju vidimo se u nekim od sljedećih live-ova. Amin.